Ponovo dobar dan. Ja nastavljam prošlu temu, u stvari ovako lagano iz robota, da li ćemo biti roboti, prelazim u robovlasničko društvo. Već sam rekao da civilizacija se nalazi, to je visoko razvijeno robovlasničko društvo, da je doživljaj slobode zavisi od veličine kaveza i pozlačenosti i rešetki. Obratite pažnju, svi mi znamo reći sloboda. Interesantno, da li čovjek koji ima slobodu, ili ne mora da bude čovjek, koji ima slobodu, uopšte zna šta je to? Realno ne. Znate zašto? Zato što on ne zna šta je nemanje slobode. Znači, ko traži slobodu i sagledava slobodu kao veliki kvalitet? Onaj koji je nema. Rob. Čovjek koji traži slobodu, to je čovjek koji se osjeća, ponaša se ili pozicioniran u poziciji roba. I njemu fali sloboda. Da vidimo. Kad njemu fali sloboda, šta li je to što on misli ili podrazumeva pod reč sloboda? To znači da niko ne diktira tebi ništa. To je, na primjer, jedan parametar. Sad dajte da razmislimo zajedno. Ili, kad ja mogu da radim šta hoću i kad hoću, da li to potpada pod reč sloboda? Sigurno potpada pod reč sloboda. Kad moje mišljenje do te mere slobodno, da ne moram da slušam nikoga, nego slušaju mene. Obratite pažnju, mi ćemo doći do toga. Slušaju mene. I to je sloboda. I tako, mi kad naređamo, mi ćemo doći ne do slobode, do anarhije. Zato što to su parametri anarhije, a ne slobode. Ili subjektivne dominacije u socijalnoj sredini. Zato što sloboda, onako kako mi mislimo, podrazumeva nepraćenje moralnih, socijalnih kategorija, zakona i granica. Da. Znači, sloboda to je lomljenje granica. Pogledajte što se događa u Izraelu. U nekom smislu to bi se zvalo element slobode. Šta bi bilo da nema policije? Evo, uzeli smo jedan fragment. Nema policije. Znači, mlađi deo društva dobija slobodu. Šta to znači? On krene da izražava svoje emocije. Mlađe emocije. Na osnovu čega? Na osnovu načina svog razmišljenja. On krene da lomi. Pogledajte Izrael. Lome se ulice, lome se automobili, lome se prodavnice, lomi se struktura. To se zove sloboda. Tog čoveka koji lomi. A sada se pozicioniramo u poziciju onog čoveka koji je vlasnik tog automobila ili ta žena koja sedi u tom automobilu. Da li u tom slučaju ona zadovoljna sa slobodom čovjeka ispred? Sigurno ne. Znači, sloboda nekoga može da bude ropstvo drugog. To je sastavni deo slobode svakog čoveka. On ne razume. Mi ne razumemo. Kad mi kažemo hoću da budem slobodan, ta tvoja sloboda i tvoj pojam slobode može da ošteti nekoga pored. Ne može. On će oštetiti na ovaj ili onaj način. Znači, kako god da pogledaš, mora da postoje protokoli, pravila ponašanja, pravila razumevanja sveta, pravila razumevanja da reč sloboda nije subjektivna pojava i kako se kaže to, nije bitno, nije subjektivna stvar, nego objektivna. Ili pod slobodom se podrazumeva stanje socijalne sredine, nas svih zajedno. Društvo je slobodno, a ne čovek je slobodan. To ne znači ako kažemo da čovjek nema slobode, da on nije slobodan. Ne. Ako se on pridržava granica postavljenih, onda je on slobodan u svojim granicama.
I ako svako migrira u granicama te slobode, onda jedan čovjek ili jedna ćelija ne smeta drugoj ćeliji, obrnuto. Oni postaju komplementarni, oni se razumeju i mi dobijemo masovnu socijalnu slobodu. Da li smo danas takvo društvo? Delimično. Mi tek ulazimo tu. E sad, opet se vraćamo. U tom slučaju neki bi rekli da, ali onda to znači da samim time što sam ja ograničen, ima ograničenje, ja sam robotizovan. Pa sad, ako je pojam slobode da slomiš sebi nogu da bi imao samo jednu nogu, što se može podrazumijevati pod slobodom, što dale, palo mi je na pamet da ja bolje funkcionišem sa jednom nogom. Lomi nogu, ali niko to neće smatrati za slobodu. Interesantno, kad je u pitanju svoje noga, ruka, glava, uši, lom toga se ne podrazumeva pod slobodom. To se podrazumeva, pod tim se podrazumeva idiotizam. Lom tuđeg automobila može da potpadne pod pojam slobode tog koji osjeća tu slobodu. Ali taj isti ne bi lomio svoj automobil. Možda postoje neki koji bi iz inata, ali generalno ne. Onda šta se podrazumeva? Ja sam slobodan dok se moje ne dira. A tuđe se dira, u svakom smislu te reči. Razmislite vi, i vi, ajde kažu svi zajedno, šta se podrazumeva pod pojmom slobode? Ima stara, vrlo onako mudra izreka u jednoj organizaciji, zove se samo zakon, to zvuči ovako, samo zakon nas čini slobodnim. To je dosta mudro. Znači, razumevanje i pridržavanje granica zakona dozvoljava tebi potpunu slobodu. Hvala, doviđenja.